Psihologije, Marija Kulić, imaš zadatak da utvrdiš psihološke profile ova tri muškarca što sede ovde u čekaonici i da im prepišeš odgovarajuće terapije. Krećemo od Zora. Krećemo od Ivana. Od Ivana, okej. Evo ovako. Šećer na kraju, naravno. Ivan Marinković će postati bolji čovek ako bude shvatio gde je u životu grešio, ako je zaista odlučio da se podvrgne promenama, ima nade za njega. Od terapije trenutno bih mu prepisala... Pijemo večeras na žurci. Ni slučajno. Prepisala bih mu kompleks vitamina, eto, može centrum za muškarce. Okej, za Ivana. Dobro. Tako da, neka razmisli ovome što sam mu rekla večeras. Nije on mali u ovim godinama. Ja mislim da je... da je više dosta gluposti i da će poslušati šta sam rekla večeras. Nenad Macanović, za mene nije bebica, kao što ga ljudi zovu, je odan, vredan, pošten, odgovoran, plemenit čovek. Samo na dnevniku izlazio kao prevarant, nije nigdje drugo. Plemenit čovek, kakvog bi svaka majka poželjela za zeta, i blago njegovim roditeljima što imaju ovakvog sina i blago njegovoj deci što imaju ovakvog oca. To što on ne spominje porodicu u realitiju, to je njegova stvar, jer porodica nije deo realitija i rekao je meni da će tako biti kad bude ušao u ovu sezonu. Inače, znači, je za poželjeti u svakom smislu. A Lazar Čolić Zolja je sušta suprotnost od Nenada. Eto tako. Nenad je trenutno bez terapije, a Lazaru bih, pošto je popio litar crnog vina, pre emisije predložila jednu čašu rasolnice. Ti si mene zamijenila sa sobom. Okej, dobro. Ovo je samo uvod. Prva igra će nam biti intimne kuglice, da vidimo da li ćete odgovoriti neke...